Danas vas vodim u animirani svet. Morat ću da se potrudim da dođem do reči, jer u detinjstvo vraćam nestašnu pričalicu Mašu iz omiljenog dečijeg crtača Maša i Meda. A jasno vam je, morat ću i da glumim njenog vernog saputnika, Medu. Glumica Jovana Jelovac-Savnić ni ne sluti šta je očekuje, jer je vaš Pavle potpuno drugačiji od mene. A na moje prepreke, kao što znate, i nije baš lako odgovoriti. Nasmijana, raspoložena i plavooka Jovana je na sceni, ali ne još dugo. Krećemo u avanturu. Zdravo, mali drugari. Šta je danas ovde hrabrih dečaka i slatkih devojčica? Ajmo ovako brzo da vas prebrojim, da utvrdimo stanje. Svaki hrabri dečak nek vikne glasno mač. Mač. Znači, drugare, dečače, samo si ti došao. Da, zakupio sam ceo ovaj prostor samo za sebe. Opa! Ali mogu ja tebe nešto da pitam? Da. Si ti Pavle Nikolić? Da. Da, mladi istraživač odrasli. Da. I ti si kupio moju predstavu. Da. Hoćeš da gledaš Palčicu? Pa, zapravo sam došao zbog Maše. Zbog, pa ajde dođi on. Zbog Maše, znači ništa, džabe sam se spremala, jel? Pavle, ima jedna tajna. Možeš da brundaš. Medo! Daj mi, molim te, slatkiši, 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 slatkiši! Ulozi medveda, sjajni Pavle Nikolić! Da će na livadi da napravi red, neće tu da vršlja otac bilo ko. Ni Pavle, ni Pavle, ni Pavle, ni Pavle. Pa najlošije, verovatno muzičko. I onda sam došla kući, toga se odlično sećam, i rekla mami i tati da mi je Goran najlepši na svetu. A onda su oni meni rekli, Bože Jovana, pa on je tebi dalji, dalji, dalji rođak. U stvari sam ja htela svaki dan da budem nešto drugo. Danas sam doktorka, sutra sam pevačica, preko sutra sam konobarica, onaj tamo sam dan fudbalerka i tako dalje, i tako dalje. Znam da si planirala palčicu, ali evo ti baloni za utehu. Jao, hvala. Da. Znači ništa cveće, baloni? Pa ne, zima je, nema cveća, tako da baloni. Baloni, ma nego da. Kako. E pa dobrodošao kod mene u pozorište. Baš mi je žao što nećeš palčicu, ja se toliko spremala. Oma, te pitam, gde ti je Meda? Meda? Pa sada je zima i onda su to logične stvari. Meda sada spava. On, naravno, mora da utone u zimski san, sada mu je vreme, pa će se na proleće probuditi. A do tada ja se zabavljam sama i prikupljam avanture da mogu da mu pričam kad se probuti. Stvarno, znači jedno čekam da vas primim na proleće. Jel mi veruješ uopšte? Jel mi veruješ ovu priču? Verujem, da. Dobro. Meda je uvek tu. Sve moguće Maše koje ja poznajem su pričljive. Imamo jednu Mašu u ekipi, moja sestra se zove Maša. A ova u ekipi je prelepa, ali znam da je i tvoja sestra lepa. Da, samo što je moja još uvijek mala da bude lepa, 3 godine. Zašto, molim? Pa i Maša u crtanom filmu ima 3 godine, pa je lepa ko sad. Dve. Dobro, ajde dve, ajde ja malo dodam. Pa jeste. Pa je. Ali kažem ti, sve Maše su iste. Pa dobro. Nestašne, pričljive. Tako je. Ali slatke, moraš da priznaš da su neudoljive. Maša i srtače baš i nije, ali dobro. Joj, kakav si Pavle. Pa ljutit će ti se druga deca. Sva deca vole Mašu. Roditelji malo, ono, mogla bi da ne bude baš tako nestašna i da traži slatkiše, da ne traži slatkiše kada je vreme ručak, za ručak. Da, da. Ali to je Maša, to je svako dete, zar ne? Pa jesi ti bio nestašan kad si bio mali? Više sam nestašan sad nego što sam bio kad sam bio mali. Dobro, ali se ti ljutiš da inače tebe malo Maša istražuje? Pošto ja znam da ti sve neke sjajne ljude u ovoj tvojoj emisiji, koja je fenomenalna. Hvala. Svaka ti čast. Hvala. Ja da sam manja sada, da imam manje godina, ti bi mi bio uzor svakako. Hvala. A ko ti je bio uzor? Pa ko mi je bio uzor?
Pa ne znam sad da ti kažem, ja sam uvek volela više uzora. Da. Naprimer, sada kada sam toliko dugo u sinhronizaciji, uvek sam se pitala kako Nada Blam postigne da bude sve žene ovog sveta u animiranim filmovima. Znaš da ona je i April O'Neil, ona je i dobra mačka i zla mačka i mislim, to se prosto tako tada radilo. I čuveni Nikola Simić i sva ta ogromna imena koja su obeležila naše detinjstvo. Tako da sam ja i tada, iako nisam ni sanjala da ću ući u animirani svet, maštala da jednog dana, tako kao oni, budem nečiji Duško Dugouško, Patak Dača, Oliva i svi mnogi sjajni junaci. Tako da, eto, san mi se ostvario. Znam da tebe verovatno svi pitaju za Mašu, da im odlomiš Mašu. Dobro. Ali sad ćeš da mi odlomiš medu, puno mi nedostaje meda. Jel moram? Moraš. A da li mogu tebe da zamolim da ja budem Maša, a da ti budeš meda? Kako ti se to čini? Ali ti imaš lakši zadatak, ne moraš ništa da pričaš. Ajde, hoćemo da ustanemo? Mido! Daj mi, molim te, slatkiši, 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 slatkiši! Reci nešto. Pavle, ima jedna tajna. Možeš da brundaš. To zvučalo kao Tarzan ili nešto tako. Pa dobro, ne znam, nisam znala da se spremim da bude meda. Pa niko mi nikad nije tražio da bude meda. Da. Čujte i počujte. Dobro. Čujte i počujte. Dobro, ajmo sad visoko. Čujte i počujte. Čujte i počujte. Pavle, ja nemam šta tebe da naučim, čoveče, ti sve znaš. Stvarno? Da, stvarno. Da ti je dobar glas u njegu. Odličan, odličan. Ako budeš zainteresovan za crtane filmove, ja ću ti bude mentor. Uvek sam ja zainteresovan za crtane filmove. O, to mi je drago čuti. Drago mi je što misliš da ja sve znam, ali nećeš me, kao što si i medu u crtanom, odgovoriti od moje namere, a to je da vidim koliko si ti procenata dete. Tako da te vodim na jedno mesto, ali pre toga redi da se poklonimo. O, da, obavezno, to glumci najviše vole. Nema nikoga, ali šta ćemo? Moramo, moramo. Moramo da se ponašamo kao da je puna sad. Tako je. Ej, Pavle, imam ideju. Slušaj ovo. Ulozi medveda, sjajni Pavle Nikolić! Ajde sad ti mene. Ulozi. A ulozi Maše i Jovana Jelocavnić! I onda sad kao odemo, ti idi tamo, ja ću ovamo. Ali pošto nam toliko aplaudiraju, mi se vraćamo opet. Ajde. Kao, glupo nam je, ali dobro, evo. Jo, pa sjajni smo čovječi. Izgleda da joj se još više dopadam od pravog mede. Leto ili zima? Zima, zima, zima. Leto volim ako sam na moru. Aha. A ako nisam na moru, ne volim, ne podnosim, ne želim, neću. A zimu hoću uvek. Zimu i sneg. Kad se ugase ti reflektori na sceni i kad odeš sa cetača, ti si kod kuće i majka si. Tako je, tako je. Čemu si igraš sa svojim sinovima? Pa sa svojim sinovima se igram... Teško pitanje. Ovoga! A ne, a ne, a ne, a ne, a ne, a ne, a ne. I uvek pobedim. A ne, a ne. A kad si bilo malo, isto si se igrao sa dečacima više. Tako je, tako je. Nisam imala lutkice, nisu me nešto puno zanimale. Volela sam da budem doktorka. Pa sam imala uvek neki komplet da ja nekog pregledam i vidim šta se tu dešava. I imala sam pištolje i puške. Sviđa mi se što voliš te opasne igre, tako da te vodim na jednu. Ali, dok dođemo do tamo... Ko će prvi? Jaj, kako si... Na pogrešu stranu si krenula. Ja ću prvi, pa znaš da ću ja prvi. Maša je stvarno zanimljiva. Pardon, Jovana. Za takmičarski duh dobit će dodatne poene. Ali nije lako stati u ring sa medvedom. Mislim, sa vašim omiljenim istraživačem Pavlom. Sad sam te dobao na mali boks. Dakle, treba da mi odgovaraš na pitanja i duraš ovu vreću što jače. Dobro. Da mi ćemo da utvrdimo tvoju izdržljivost. Vidi, Pavle, ja ne smem da se brukam. Moj suprug, Bojan, je bio kickbokser, sada je trener toga i ja moram bar neki gard da pokažem. Da vidimo taj gard, ajde. Ajde, drži, ajde.
I to ajde, ozbiljno malo, ajde. Ajde, evo. E, sad ćeš u toj energiji da mi otpevaš neku pesmu. Dok sad igraš. Da te dok igraš, ej. Pavle, što si zahteva? Pa kakav je to glasovni glumac? Zakleo se bumbar u cveti u med, da će nalivati da napravi red. Neće tu da vršlja od tad bilo ko. Ni Pavle, ni Pavle, ni Pavle, ni Pavle. Pesmu, dečju. Dečju. Ringe, ringe, raja, došao čikavaja da razbije džak. Eto, vidiš, sad si pisac bio, tekstopisac. Da. Kako ti se činim? Činiš mi se dobro. Dobro. Za sad. Ja, ali moram još malo da ti bombardujem nekim pitanjima. Prvo jedinica, najlošiji predmeti. To su predmeti s kojima si bila najlošija. Aha, pa ja stvarno ne lažem. Nisam nikada dobila jedinicu. Stvarno ne lažem, stvarno. Ponovi to gledajući me u oči. Da, da, kao nisam nikada dobila. Ponovi to gledajući me u oči. Ali nisam, Pavle, stvarno. Dvojku da, a jedinicu ne. Ali sad ne mogu da se setim iz čega sam dobila dvojku, garant, i svega. Šalim se. Pa ne znam, ja sam se kao trudila da imam petice, ali nisam bila štreber. Nego kampanjac. Znači, ne učim, ne učim, ne učim, ne učim i onda kad zagusti, naučim sve. A i upisala sam glumu da ne bih morala mnogo da učim. Nego da bih mogla da se... Joj! Da radim akrobatike, ne znam, boks i tako dalje. Da mislim sve bude to fizički, da ne moram puno da učim. Ajde, uopšte, na kom si predmetu bila najlošija? Pa najlošija, verovatno muzičko. Muzičko. Iako sam malo prepevala. Muzičko. Pa, na primjer, pa ne znam. Pa zašto muzičko? Pa ne, lupila sam. Pa ja ne znam da li ikad neko dobio lošu ocenu iz muzičkog kod mene. Ma nisam dobila lošu ocenu, ali moram malo da lažem. Šta ti je? Stvarno nisam imala loše ocene. Nisam voljela hemiju, to nisam voljela nikako. Aj, jao. I pošto sam ja iz Crne Gore, tamo se dobijaju pare kad si odličan učenik i završiš srednju školu. Tako da sam ja, imam dokaz, dobila sam novac. I da si ga potrošila već. Pa naravno, ja, to je bilo davno. 2004. Jesi se odmah znali? Pa jes. Jes, yes. Da. Mislim da znam pravo mesto. Stvarno? Za odmor. Samo napred. Posle vas. U stvari, hoću da ideš ti prvi da vidim kuda ideš. Ne možeš da izbjegneš jedno pitanje. Pitanje koje svima postavljam. Da. A to je prva simpatija, moraš da mi kažeš. Moraš. To je u mom opisu posla, da znam. Sve voliš da znaš. Pa ne znam šta da ti kažem. Ja se malo iskreno toga ne sećam. O, ma daj, ajde. Stari od tebe se sećaju u detalj da ti se ne sećaš. Dobro, sad ćeš opet reći da lažem, znam. Verovatno ću reći. Verovatno, da. Pa ovako, sećam se samo da, naravno, prva simpatija mi je bila u prvom razredu osnovne škole. I sećam se da mi se dopao, eto, kao prvi put sam tada otkrila tu reč simpatija, jedan Goran, dobro, tako se zove. Ali on je već bio moj drug, pošto su naši roditelji kućni prijatelji i mi smo, dobro, se već družili. Kada smo pošli u školu, ja sam nekako shvatila da je on meni baš mnogo lep i onda sam došla kući, toga se odlično sećam, i rekla mami i tati da mi je Goran najlepši na svetu. A onda su oni meni rekli, Bože Jovana, pa on je tebi dalji, dalji, dalji rođak. Aj, jao, srušili su mi svet. I jesam, jesam, jesam. I baš sam volela što dobijam. I od jednog Radoša i Miloša. I tako obično sam dobijala Jovana, volim te. Mislim, kako kada smo mali, te dve reči nekako sve objasne. Rekla si da si na glumu pošla da bi izbegla tu fiziku i hemiju i da bi mogla da se akrobatišeš. E pa sad ćeš ti meni lepo na ovom predivnom terenu, da mi se malo akrobatišeš, može? Pa mogu da ti pokažem. A hoćeš da ti pokažem, evo, kako sam razgibana, sad nisam ni zagrajana, a mogu mnogo, vidiš? Opa. Eto. Ja to nisam mogla nikako. Ajde pa, hajde, evo, ja sam se potrudila. Evo. A ti ćeš da žongliraš? Ja ću da žongliram. Ajde. To ću profesionalno da žongliram. Ajde. Ali moraš ovaj da ti ja brojim, može? Pa onda brže, pa brže, pa brže. Profesionalno. Ajde, profesionalno. Mhm. Ajde.
E aj ti probaj špagu, bolje će ti to ići. Ne, odustajem ja. Ajde da mi lepo nazdravimo, pa znam da je tvoje, šta ti je. Ajde, zdravlje. Da. Imam za tebe jednu veoma važnu vest. Dobro. Pošto si ti istraživač odraslih... Jesam. Ja sam istraživač dece. Ma nije ovaj. Samo da znaš, da, pošto si ti tu se pozvao da meni određuješ koliko sam ja dete, sad ću da vidim koliko si ti veliki, koliko si odrastao. Da li misliš da me možeš pobediti u igri zvanoj X-Ox? Da li ti misliš da možeš da pobediš mene, je pravo pitanje. Da, ja da ne mislim, ja te ne bih izazvala. Dobro, ko je X, ko je Ox? Ja sam uvek X, ti si uvek Ox. Od danas pa za uvek. Nego da te pitam. Pitaj. Jel imaš neki savjet iz detinjstva? Da. Koji te uvek nervira? Jo, ne. Pa ne, ti meni namjerno postavljaš pitanja da bih se ja zbunila. Dobro, zbunila si sad i mene, čekaj. Ajde. A zbunila sam sad ja tebe. Da. Savjet iz detinjstva? Savjet roditelja. Koji te uvek nekako nervirao, koji si uzgledao, puno te smarao, svaki put kad gledajte ti kažu to. Dobro, da. A da vas trojaš svojim sinovima, da vas kapiču svojeg sinovima. Ma ima, naravno da ima i jako mi je bez veze što ima. Evo ga. To je ono, znaš ono kad mi, kada smo deca, i ti si to skoro bio, ja sam to bila malo davno, ali nema veze, kad skačeš tako bez cilja, skačeš i skačeš i skačeš i vrtiš se u krug i skačeš i tebi je to nešto najlepše na svetu. Posle su neki mnogo pametni ljudi shvatili i proučavali da se čak zapravo tako deci razvija mozak i da to ne treba ni prekidati. I naravno, ja sam tako obožavala da skačem. Kada? Naravno, kada se ide na spavanje. Kada treba da se ruča, kada treba da se peru zubići. Ja baš tada hoću da skačem po krevetu. Ma ni valjda. Pa, sve me razumeš. I onda, naravno, mama i tata, ne, si ja, peri zube, spavanje, laku noć, poljubi mamu i tatu. I onda ja uvek budem u zonu, ja, kako sam dosadni, zašto? I sada kada vidim da ova moja dva đavola tako po ceo dan skaču, bez cilja, ne znam ni šta je igra, sećam se šta je, ali to rade. E, onda ja isto tako kažem, smirite se, brzo, u krevet. A šta si htjela da budeš kad porasteš? U stvari sam ja htjela svaki dan da budem nešto drugo. Danas sam doktorka, sutra sam pevačica, preko sutra sam konobarica, onaj tamo sam dan fudbalerka i tako dalje i tako dalje. I onda sam ja shvatila da ako budem glumica, ja mogu da budem sve to. Definitivno su mi se ostvarile želje kada je u pitanju animirani svet. Često budem super junak, često spašavam svet, često sam neka super moćna mačka ili super moćna veverica ili ko zna ko. Ti likovi se menjaju svakoga dana i onda mi je sjajno što uvek imam neke moći. Svakodnevno izgovaram čarobna kugla, moć ovoga, moć onoga, pa bacam, uperim, promenim svet, oteram zlo. I onda mi je to sjajno što ja svakodnevno teram zlo bar u tom začaranom svetu. Vidi, ovo je nagrada. Ko je bio bolji, on dobija tu nagradu, ali pošto smo ti i ja već veliki drugari, mi ćemo da podelimo. Ajde ti podeli da vidim ja kakav si ti matematičar. A dok ja vežbam moju matematiku, dobro, ti ćeš lepo da mi kažeš kako bi Jovana, mala Jovana, dozivala pomoć nakon ovog velikog poraza u X-Oxu. A ja ću sad lepo da nam da podelim. Kako bih pozivala pomoć? Pa verovatno bih sedela u nekom ćošku i durila se. I bila bih ljuta ovako. A ti, molim te... Čekaj, ovo je sve za tebe, a ovo je za mene. Jel' tako? Da. Pa kako te nije sramota? Pa ja sam mala devojčica. Ne daš Maši slatkiše. Meda, ne da slatkiše, ja sam meda u ovoj situaciji. Da, da ne pokvarim zubiće. Da. Došli smo na završnu finalnu scenu. Izvolite, vaše mesto. Ja. Vi ste kraljica, ja i vaš istraživač. Ja, pa hvala ti. Ja, pa nisi mogao lepše. O, hvala. Jel imaš neki savjet za mene, za tvoje sinove, pa za svu decu, manje više?
Pa savet imam kao što i uvek samo sebe savetujem. Da se mnogo radujemo, da se uvek igramo i da nikada, ali nikada ne dozvolimo da odrastemo. Ako to nestane, onda nestaje sva čarolija ovoga sveta. Da, ti si održala tu čaroliju svojim sinhronizacijama, ili tako? Tako je, svakako. I šta si ti procenio, jesam ja dete ili nisam? Nestrpljivost. Pa je, sam ja. Čoveče, to je moja glavna osobina. Da te pitam, koliko misliš? Kako ja da ti kažem šta ja mislim, koliko sam dete? Da, od 1 do 100%. 600%. Od 1 do? 100. 100, 101. Ne znaš šta ti kažeš. Pa nisi bila daleko. Nisam bila daleko? Nisi bila daleko. Ja, Pavle, pa koliko ti usrećuješ ljude. Ti shvataš koliko si ti važan. 87. Oduzela se u pojene samo na X-oksu. 87 je zaista ozbiljan procenat i ja se danas smatram zaista uspešnijom nego ikada. Hvala ti što si pristala da se igraš sa mnom. Ja bih se igrala sa tobom svaki dan, tako da zovi me slobodno opet kada budeš imao neka nova istraživanja. A do sledećeg puta malo se uvežbaj, Malo da se uvežbaj pa da bude ovih 100%. Napravi neku strategiju, nešto, znaš. Da, znam, puna sam mana, sve znam. Hvala ti. Hoćemo praviti te crtače i predstave što smo se dogovorili? Hoćemo. Hoćemo? Ja idem po bombone. Po bombone? Nemoj slučaj, to su moje bombone. Ma nije valjda.